A još jednom. Srećan rođendan! Posso ser bonita, né? Nije učiteljica ove torba. Evo je. Daj se torbu učiteljica, ovako. Pustimo ovako. Čekaj, polako da čuješ prvo. Ajde, dečaci izvadite glave. Čekaj, polako, deco. Samo dva dečaka. Pa ćemo redom, svi će da dođete na red. Ti su lepe lopte? Jako, dobro, to su te. Super. Polako, sjajno. Svi ćete dušo moje da stignete na red, ljubio se. Ti su lepe lopte? Bravo. Dečaci, devojčice. Devojčice pušte se dame, one će imati pravo da baci, malo se sklonite sa strane. A da li ima sve? Ovdje. Ovamo sa strane, pa dečko moje mora da objasnim kako te. Ovamo iza mene. Iza čika Save, stavite svi. A ova linija se proti, da. I znači uzme devojčica i baci tako. Ne diraj. Sad baca jedna devojčica, recimo sad sam ja kao devojčica, i sad bacim ovu crvenu. Opa, sad bude kao malo dečak. Gle, baš je blizu. I sad bacimo plavu lopticu. A, znam što ide. I sad moja loptica bude bliža belom.
čija loptica bude najbliža beloj, taj je pobedio. Igra se tako, što? Jel to znači da je devojčica pobedila, jel? Da, naša devojčica je pobedila. U ekipi igraju 2 dečaka. Ajde, molim vas da slušate. Slušamo. 2 dečaka i 2 devojčice. Ne idete kući dok se svi ne izređe. Eto. Prva je bačena. Sad idemo devojčice. Bacamo neizmeničku. Imaš pravo 3 puta da što bliže dođeš do bele. Ali pažljivo, nemoj da baciš da izbiješ belu. I broje se, čekaj još nešto da se... Dobro, to ćemo kad ude da se vode. I broje se 3 loptice. Koje su 3 najbliže? Može da se desi da jedna ekipa ima jednu blizu, a sve ostalo dalje. A ovaj da ima 2 bliže. Aha, i to se onda bolje gleda. Da, ekipa je pobedila. Ste čuli? Eto pravilo. Super. Ajmo. Samo polako. Samo nemoj da žuriš. I sad od prilike vidiš koliko ti je to daleko, koliko trebaš kako. I kojom snagom ćeš baciti? Sad je to prejako, tako? Sad probaj sledeću da bude manje. Plavi, ajde plavi. Aha, gle. Ajde sad druga devojčica. Sad još nešto sam zaboravio. Stariji čovjek malo. Sad, može, pravilo dozvoljava da protivnik, ako pogodi protivničku ekipu ili belu i otera ga dalje, ili belu otera dalje, to je legalno, to je ispravno. Znači može. Recimo, stane plavi ovako. Znači nema šanse niko da bude blizu. I onda protivnička ekipa gađa ili njega ili belu da otera dalje. Znači može i tako, eto. Može i tako. I to isto dobro. Pravilo ide. Ajmo to. Darko, jeste, Daki, ajde. Aha. Bravo, Daki. Ajmo sad opet Livija. Znači na izmenično idete u timu na izmenično. Bravo, ne vidiš šta je pametno, ajde. Aha. Aha, Daki. Ajmo sad crveni. A dobro, ne tela spor. Nemoj pređeš liniju, lepo imaš, jel imaš liniju? Probaj do bele da dodeš, Tamara, do bele. Razmišljaš, znači gađaš belu. Ovo ti je ta širina na koju možeš da se znači, bacaš lopticu da bude što bliže belu. Ako bacaš odavde, ne možeš da baciš preko ove, ili ćeš morati da prebaciš lopticu da bi stigla do belu. Ili ćeš da se pomeriš tamo, kada ideš prema belu. Da, bolje. Prosto ko pasulj. Tebi ništa nije jasno. Nije. Sad ćemo da vidimo. Viš da je jasno, dobro je. Pomerila je plavu. Ajde. Ajmo plavi. To, bravo. Super, odlično, dobro je. Čekaj sad Milica. Aj Mico. Samo polako. Smetaju sunce. Aha. Dobra. Aha. Pa ti si još pomerila da plavi pobedi. Znaš šta je, nije mogla da je... Da. Lena, ajde probaj bar malo nešto bliže. Ajde.
dobra, super. Plavi su pobedili. Plavi su pobedili, ali... Taj sat vremena koji smo mi ovdje zajedno proveli, bacili iz svog života. Vi ste sad mali, vama mnogo toga nije jasno, ali kad budete tamo nekih godina da vi budete roditelji, onda ćete se setiti ljudi kad sam ja išao u školu, ili ja išao u školu. Moja učiteljica me vodila tu preko puta, su bili neki invalidi, bio neki deda Sava, Čika Sava, kako smo ga zvali, mnogo bre priča. Ali bio dobar izgled. I onda je on nama pričao da ću ja da se setim tog vremena da sam ja jedno vreme u svom životu bacio. A da ne treba da se. A da ne treba da se. A to će vam se pokazati kad bude da tražite posao, kad bude da tražite unapređenje u firmi. I onda će da kažete, ej, fali ti jedan razred. Što nisam učio? Što ga nisam završio, a bio sam tamo. Deco moja, da ste vi meni živi i zdravi i budite čestiti i pošteni ljudi, da se ne stidite učiti. Poštujte sebe, a poštujte ljudi. Kako se kaže kad se dobije savjet? Hvala. Tako je.